Zdravo svima, znam da ne moram da vas davim tim videom, napominjem kako se bliže praznici, kako je pao sneg, kako treba da uživamo u prazničnim čarolijama i tako dalje, to svi već vrlo dobro znamo. Ono što želim da napomenem jeste da se zaslužuje da pojedete nešto slatko, jeste, s vremena na vreme treba da pojedete nešto slatko, da se zasladite, nešto što se brzo pravi i što još brže odestenira. Ja ovo vrlo, vrlo često pravim, dakle u pitanju su medenjaci, možda ste nekad i čuli za njih. Ja ih pravim s nutelom i s džemom, jako su ukusni. Ovog puta sam pravila u obliku zvezdica, vi naravno ne morate praviti u ovom obliku, ali meni je to bilo jako, jako slatko. Tako da, ukus je stvarno toliko dobar da ćete mi sigurno pisati kada budete probali, a pišite mi ukoliko ste već čuli nekada za ovaj recept. I hajde sada da vidite zapravo i kako se taj kolač pravi i šta vam je sve neophodno za njega. Kao što vidite, napolje zimska idila, a ja po toj zimskoj idili baš nešto i ne volim da vozim. Tako da, Darko ide sa mnom, idemo naravno subota do Merkatora. Deca su s bakom i dekom i idemo u nabavku i da kupim sve što je potrebno za prelepe kolače koje ću danas da pravim. I obavezno, ukoliko ste u Novom Sadu 29. decembra, morate doći u Merkator da slušamo svi zajedno simfonijski orkestar. Ene i ja dolazimo i Konan je ovde danas sa mnom, ali nas dve smo se dogovorili da idemo zajedno na koncert i uspud da vidite šta vas od 15. decembra čeka na popustu. Dakle, za recept mi pre svega treba brašno. Uzet ćemo dakle ovo za fina peciva i kolače. Ovde mi je taman sve na istim rafovima, dakle treba mi i Nutella i treba mi i džem. Tako da, Nutella je dakle snižena, tako da ću još da uzmem jedan džemić, ovaj K+, da bude original iz Merkatora. Za ovaj moj recept možete koristiti i džem od kajse, i džem od šljiva ili neki drugi džem koji volite, međutim, ja sam odlučila da to bude ovog puta džem od šljiva, tako da uzimam njega. S obzirom da su u Merkatoru sada dani darivanja, možete darivati neke medenjake koje ćemo danas praviti, ali ukoliko želite da poklonite nekome nešto kupovno, da znate da su vam ovi kolači sniženi. Žao mi je što neću baciti Kinder čokoladu u svoj kolač, dovoljno je Nutella, ali ovaj Kinder grad jednostavno je san svakog malog i velikog deteta. Za recept nam je potrebno jedno mlijeko, tako da uzmemo naše omiljeno. Obzirom se bliži čuvena slava na koju se kaže pola Srbije slavi, pola ide na slavu. Da znate da su vam i vina dosta snižena ovde u Merkatoru, tako da možete naravno i kupiti ako ostanete kod kuće kao Darko i ja večera sami, što da ne. Treba će nam čokolada za kuvanje, vidim da ova menaž na akciji, ali nikad nisam probala ovu gotovu glazuru. Veri kad sve što vam treba bude sniženo, tako da meni treba i kakao, pa ga uzimam. Šta ima lepše za nas koji volimo da kuvamo i da pravimo svašta nego ove ovako, ova mala pomagala? Ono što sam ja zamislila jeste da napravim neke oblike, tako da ću uzeti ove mozice da bi bili onako baš slatki medenjaci, tako da vidit ćemo kako će to da ispadne kad napravim, ali probat ćemo. Mislim da smo sada obavili kupovinu i idemo kući da pravimo kolače. Ja sam manje više izvadila sve što se nalazi u mojoj kesi, što sam kupila i što ste zapravo i vidjeli u prethodnom delu videa. Dakle, tu imamo i džem, i kakao, Nutellu, čokoladu, i brašno, i šećer, i mleko, i cimet, i modlice. Kompletan sastav će vam biti ispisan ili tokom videa ili u opisu videa, ali sada da pređemo na ono što je zapravo najzanimljivije, a to je sama priprema. We'll be right back.
koliko, prosto ovo je smesa za manji pleh, vidjet ćete otprilike koliko će ispasti kolačića. Uzimam papir za pečenje, stavljam u pleh i naravno ovu našu prelepu mirišljavu smesu stavljam u pleh, zatim stavljamo da se peče na već prethodno zagrejenoj rerni. Ja pečem na 200 stepeni i vidjet ćete već i sami kada je to gotovo, zapravo vidjet ćete kada se već onako bude uhvatila korica, a znate i sami kako se proba, da li je to ispečeno, malo probodete viljuškicom i isprobate ili se nekom čačkalicom. I sipamo našu smesu. Kao što vidite, kolač se lagano peče, ali naravno nismo ni blizu kraja. Kada mi se bude učinilo da je korica onako stvrdnuta, ja ću malo probosti čačkalicom da vidimo da li je ostatak, mada nije debeo kolač, tako da pretpostavljam da će se i lakše i brže ispeći. U pitanju ova glazura, moram priznati da sam ja pravila na drugačiji način, međutim sada sam na čokoladi pročitala bukvalno njihov recept, pa hajde da probam. Dakle, 3-4 kašike mlijeka sam zagrejala, zatim sam dodala 100 g čokolade i na kraju ću dodati 10 g, čini mi se, putera u to, tako da bi to bila glazura koju ćemo da spremimo. Dakle, čokolada se vrlo brzo istopila, sada dodajem i putera i to bi bila moja glazura. A umeđu vremenu ćemo da vidimo šta se to dešava u rirni. Dakle, ispečeno je i sada ćemo na tako vrelo testo, da kažem, staviti jako, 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 ali jako tanak sloj Nutele sa kašičicom. I ovo vam napominjem, jako tanak sloj, da ne biste stavili jako puno Nutele, onda će stvarno biti preslatko, ali stvarno nešto posebno daje ova Nutelica. Također s kašikom stavljamo i tanji sloj našeg džema. Dakle, sve ono što smo zapravo i stavili u fil, dodajemo i ovdje. Preko toga stavljamo našu glazuru. I evo da vidite kako to izgleda. Sve se fino razmaže. Naš kolač je gotov, sve što je potrebno jeste da ostavimo da se malo ohladi i da uzmemo mudle koje želimo. Ja neću uzeti, još neću, ne pravimo novogodišnje kolačiće, dakle ja ću uzeti ovu zvezdicu i pravit ću takve medeljane. Pre svega naravno moramo sačekati da se kolač ohladi i kada budu gotovi možete ih jesti. Naravno možete ih jesti i uz sladoled s vanilom, ali čekajte prvo da napravimo ove zvezdice. Slažete li se da izgledaju tako dobro, a ukus je još bolji? I to bi bilo to, nadam se da vam se recept svidio, nadam se da ćete probati ovo da napravite. Kao što vidite, jako se jednostavno pravi, zapravo ne treba mnogo sastojka, možda ih imate već kod kuće. Ukoliko imate, oblačite jaknu, stavite kapu na glavu i u nabavku. Tako da vidimo se vrlo uskoro sa novim zanimljivima.